Zdravo iz Zvorinka. Hvala vam puno što ste našli vremena da se vidimo. Eto, dugo se dogovaramo, ali evo, konačno kod mene. Drago mi je. Prvi put na ovoj vašoj jako gledanoj televiziji, ali sigurna sam da neće biti ni poslednji put. Ja mislim da posle ovog razgovora ništa neće biti isto. Verujem da neće. Zavisi šta budemo pričale, ali trudit ćemo se da budemo interesantne za široki auditorijum. Ja bih odmah na početku voljela da mi otkrijete, kad kažemo iz Zvorinka, ime šta znači i malo o tome onako da otkrijemo publici. Pa niko se prvo ne zove tako. Samo ja. Znači, niko se ne zove iz Zvorinka. Pitala sam mog oca, dobro tata, kako je moguće da se kum moj dosetio, šta je uradio da je dao ime iz Zvorinka, i niko u mom kraju, u istočnoj Srbiji, u Neresnici, Kučevu, okolini se tako ne zove. On kaže, pa njemu se to jako dopalo, ali mi te ne zovemo iz Zvorinka, mi te zovemo Fontanjuara. Aha, što znači Fontanjuara? Pa to je fontana. Izvor. Od latinske reči fontana, izvor, pa smo tako te nazvali kao iz Zvorinka. I na kraju se nisu me zvali ni iz Zvorinka, ni Fontanjuara, nego znaš kako? Kako? Zinka. Zinka. Ja sam Zinka Milošević, gost na Hajd televiziji prvi put. Ali i ne poslednji. Ali ne poslednji. Nadamo se. Naravno. A također bih voljela da otkrijete sam početak karijere, kako je onako bio specifičan vaš odlazak i sve, kako je to krenulo? Kako je krenulo? Pa to uvek, moja generacija zna da to kod nas je bilo uvek jako spontano i ništa programirano. Niti smo imale menadžere, niti smo znali nešto specijalno kako do toga se dolazi, do te neke karijere pevačke i to. Išli smo u školu i sve to, naročito Goca Stojićević koja je inače lekar po profesiji. Ona kaže lekar za stoku. A ja kažem da je to lekar i da je ta nauka maltene u istom, ne maltene, nego u istom rangu kao i ljudska medicina. Išli smo, prijavile se u ansambl Đerdan kao srednjoškolke. Mira Vasiljević, tadašnji frontman, nas je primila. Bile smo jako talentovane, bile smo mlade. Goca je pevala predivnim glasom, te neke njene srpske, ja sam pevala vlaške i rumunske. I Mira je došla do zaključka da, baš super, nemamo tu devojku koja peva tako to, taj melos istočne Srbije može da bude članica Đerdana, jer Đerdan je tada pre skoro, pitaj Boga koliko godina, bio začetnik grupnih pevanja. Mi smo bile devojke u špaliru, 6 nas i ona kao frontman Mira Vasiljević. Pevale smo kao anđeli, bile smo mlade, bile smo lepe i to nam je bila odskočna daska. Meni naročito, jer posle toga je Beogradska estrada mene pozvala kao ekskluzivca. Potpisala sam ugovor i sa najvećim zvezdama tadašnje Jugoslavije. Tu je bila Lepa Lukić, pa bio je Tozovac, pa je bio Cune, to je bila Jugoslavija, ona prva velika Jugoslavija iz Hrvatske, Tereza, Kesovija, pa ne znam, Gabri Novak. To smo radili turneje po nekadašnjoj Jugoslaviji. Hanka Paldom iz Bosne. Neverovatna jedna popularnost. Tako da sam ja imala sreću da svojom mladošću, talentom i specifičnim melosom koji nije pevao niko, to je taj vlaški, rumunski, probugarski i srpski, tako obojim svoju pevačku strukturu i tako krenem u profesionalni svet. Iako sam umeđu vremenu završila i škole, ali sam po profesiji ostala pevač. Ali pored toga imali ste i lepotu i glas i stas. Ne možemo da ne kažemo da ste bili jako popularni i vaša lepota, retko ko je mogao da odoli. Kako je to bilo? Bilo puno odvarača? Kako ste se borili? Znate, kad si mlad, lep si. Mladost je sama po sebi lepa. Ti ne znaš da si lep jer si mlad i ideš tako kroz život i misliš tako, to je to sasvim normalno, priroda ti je dala to što ti je dala. Da li je bilo odvarač, lutku znam. Ja sam upoznala i videla mog prvog jedinog muža
na jednoj probi Narodnog orkestra Mišu Blama, čuvenog džez muzičara, i kada sam vidjela tu zgodnoću i tu lepotu, nisam ja znala ko je Miša, to sam tek kasnije saznala. Imala sam nepunih 18 godina i samo sam pitala drugaricu do mene, bebu, drugaricu, ko je ovaj dečko? A ona kaže, pa to je Miša, kontrabasista. Ona je stvari svirao čelo. Kasnije je prešao na kontrabas u Velikom narodnom orkestru Radio Televizije Srbije. Ja kažem, jao, kako je lep, Bože Gospode Dalić, da li postoji neka šansa da on bude moj? A ona kaže, pa pitaj ga, Bože dragi, izvedi ga na kafu i to. Te ja priđem njemu i kažem... Znači, vi ste prvi korak? Da. Ja kažem, izvinite, molim vas, Mišo, da li vi pijete kafu? On me je pogledao tako, ko veli ova mala, bio 10 godina stariji od mene, mnogo iskusniji i znao je sve. Budala, mlada, klinka, ništa nisam znala, ali je iskreno, prepoznao je iskrenost i rekao da pijem kafu, kako da ne. Te se ta kafa pretvorila u veliku životnu ljubav. Ja sam se udala za njega vrlo mlada. Bila sam s njim u braku jako dugo, imamo divno potomstvo. On nije 10 godina živ, nažalost, ali ostavio iza sebe amanet za generacije koje dolaze svojim znanjem, svojim umećem, svojom zaostavštinom koja je ogromna. Bio je veliki zaljubljenik u prave muzičke vrednosti. On je svirao sve žanrove, počeo od Narodnog orkestra, pa preko džez orkestra Radio Televizije Srbije. Bio je direktor muzičke produkcije, a ja sam bila samo jedna zaljubljena, mlada žena koja je njemu sve u životu dala i podredila. I moment kada je on napustio ovaj svet, kako da kažem, ostavio je trag. I tim tragom ja i danas hodam. Naše potomstvo, moj sin David i ja ih zovem Maki i Laki, to su sinovi od mog sina, idemo njegovim stopama i on je, kako da kažem, ostavio iza sebe toliko toga, tako da ja sam sigurna da on negde tamo iza duge odozgo posmatra i zna da nije uzalud živeo i da je ostavio iza sebe i u muzičkom smislu toliko toga, a i kao umetnik, kao čovek, kao ljudsko biće je ostavio neizbrisiv trag. I dan danas, jer u Nišu postoji džez festival koji se zove Nišvilu, on je bio direktor tog i jedan od osnivača, dodelili su mu ulicu, Miša Blama, vrlo pored tamo. To je velika satisfakcija za mene koja znam da nisam uzalud svoju mladost sa njim provela i za njega koji je toliko toga dao i otišao sa ovog sveta mlad. Nažalost, ali koliko ja znam, u tom periodu kada vas je on napustio, imali ste još dve, nažalost, porodične tragedije, je li tako? Da. Znate kako, život ide i vi, htjeli ne htjeli, nisam samo ja izgubila roditelje. Oni su otišli za 6 mjeseci. Miša je otišla posle toga. Prvo su otišli oni. I sjećam se kada je prvo tata otišao, sam prvo Mišu zvala. I bila sam negde na putu, kažem, Mišo, tata je umro. Kaže, znam. Kaže, i moj je umro, sjeti se, Rafael Blam, također muzičar. Posle toga mama moja, koja je bila vezana za tatu, i ona ode. Posle 6 mjeseci. I sad, šta čoveku preostaje? Osim da shvati da nisi jedina koja gubi roditelja i da je to normalan sled stvari. Ne do Bog da mladi odu, a roditelji kad ti odu, žališ i plačeš i tuga ostaje doživotna. Ali ti ideš dalje. Jer si stvoren da guraš život. Ja sam takva. Oni su tu. Za mene oni nisu umrli, niti su otišli. Oni su sa mnom. Gde god idem, ja znam. Mama, tata, Miša u pozadini. Tu su svi oko mene. I to je snaga. Strašna snaga i za mene i za Davida. I mi guramo život dalje. A kako vam je bilo taj moment kad se sve tako nekako desilo, sve ukratko? Jedno za drugim. Nikome nije lako kad shvati konačnost. Kad shvatiš konačnost i da je to
definitivno da se mi više nikada nećemo vidjeti u ovom obliku. Iako ja, kada su oni otišli, ja sam počela da čitam neke knjige. Tako. Neke knjige gde mi, ja uvek kažemo, u ovoj dimenziji postojanja i za život koji znamo ovakav kakav jeste, mi se više nikada nećemo vidjeti u fizičkom obliku. Ali otkud ja znam, Tesla je govorio, energija koja je, znači duša, ta koju mi dišemo, to je energija. Znači ona je otišla i pretvorila se u svetlost. I Tesla je bio, čitala sam o Tesli knjigu veliku, Tesla je bio na ivici da dokaže da ta energija se pretvorila u svetlost i bio je na ivici da dokaže kako ta svetlost može ponovo da se implementira u biće neko tu negde, gde god, kako god. Znači, energija je neuništiva. I ja sad znam da moja mama i moj tata mene prate. Otkud znam? Ja osjećam njih tu. Ta energija je negde gore. Izađem na terasu, gledam gore i kažem, aha, oni mene gledaju. Oni mene čuvaju. Oni su anđeli čuvari. I gledaj, šta se desilo meni pre 3 godine? Znači, postoje anđeli čuvari. Verovanje, to je verovanje, da se razumemo, u stvarnosti mi ne znamo da li postoji ili ne, ali jedan od anđela koji se zove Ariel je u tom momentu se od mene okrenuo, a Ariel čuva životinje. Ariel je zaštitnik životinja. Ariel, anđeo čuvar, je napustio moju kucu bebu. Imala sam 14 godina maltezerku koju sam posle smrti roditelja tako obožavala i toliko se vezala za nju. I ona je preminula od bolesti. I ja kažem ovako, znači, bebo moja, tvoj Ariel je tebe napustio. Ta tuga kada ti premine ljubimac, to može da shvati samo onaj ko voli životinje. Tu se završava svaka priča. Svi mogu da se čude i da se krste i da kažu, pa aman, izgubila si mamu, tatu, Mišu, brata, svi su otišli, sad plačeš za kućetom. Da, u tom kućetu je ova ploćenje svih gubitaka mojih u mojoj bebi, koja je mene napustila pre 3,5 godine. I danas na Dorćolu, gde živim, šetam stazama i vidim moju bebu kako šeta sa mnom, a nje nema 3 godine. Ovo će razumeti samo oni koji vole životinje. Tačka. Da, to će retko ko sad ovo da razume što ste rekli. Da. Ali ne mogu da ne pitam, u tom momentu se i vaš sin zabrinuo za vaše zdravlje jer ste toliko patili. Jeste. David je jedinac. I ja sam mu majka, nema oca i vrlo smo vezani. I kad god je dolazio, on živi posebno sa svojom porodicom. Zatekne majku kako je tužna. Mama, a šta je? Ja kažem, beba mi fali, beba kuca moja, meni fali, nedostaje mi. Sve mi nedostaje, ali ona mi nedostaje, da je uz mene, to je bezuslovna ljubav. I ja volim sve vas bezgranično, ali ona je bila nešto moje. I on kaže, a da mi pozovemo našu drugaricu Senku, a Senka je neuropsihijatra, da malo ona sa tobom popriča. Ne, sine, ja ovo moram da odbolujem. Moram da odbolujem sama. Ja sam negde smestila i nju. I bebu moju kucu. Nije Senka ništa tu specijalno meni imala šta da kaže. Ona samo je mogla da mi kaže, čuj, vreme leči sve kao što leči zaista sve. To jest ne leči, nego stavlja stvari na svoje mesto. Ti se navikneš na to i to je tako. Ideš dalje. Život ide dalje. Pa vrlo teško. Ovako, baš puno emocija pričate. Dosta je vremena prošlo, ali vi i dalje imate tu bol. Osjeća se? Imam, ali sam naučila da živim sa njom. Sad da vam kažem nešto. Molim Mihu da snimi ovo. Miho, ovo je kes. To je ovako. Kes je ručni rad jedne stare vlahinje koja živi na obroncima Deliovan i Homojskih planina.
I ona je meni prilikom jednog gostovanja tamo u nekom selu iznad, ko zna gde, blizu planine Goč, ovako rekla. Soro, to znači sestro. Mi to kod nas Vlaha, to tako, svaku ženu zovemo Soro. Soro, ja kesu kućinje. Uzmi ovu torbu sa sobom. Sće pa zašće premvijace, neka te čuva kroz život. To je amanet. Znači, meni je baka poklonila svoj ručni rad koji se zove kes ili torba. To je specijalno namenila meni i rekla mi je neka svuda kroz život ta torba tebe čuva. I šta se dogodilo? Nedavno. Kes ja stavim pozadiju... Ima neke možda magijske moći? Možda. Ja stavim kes pozadiju automobil i vozim Đerdapskom magistralom. Vozim. Ispred mene na 500 metara kreće odozgo obrušavanje kamenja sitnog i krupnijeg i silazi dole, iako je postavljena mreža, i silazi dole i ja kočim bukvalno na 10 metara zakočim automobil i sruči se odozgo kamenje. Či moglo da padne sve na vas? Sve je moglo da padne na mene. I ja od onda verujem da je mene sačuvao moj kes. Jer je kes bio kod mene na zadnjem sedištu. A da li, evo, kad smo se dotakli tih tako, ne mogu da ne pitam sada za te magijske moći i verovanja, uvek su bilo neke te priče raznorazne. Jesu. I to je uglavnom vezano za praznoverje, za entitet čiji običajni život, tako te spiritualne igre, verovanja u nadprirodne sile, pa tako te neke zavetine, te ne znam, neke travke, neke bake kuvaju, neki eliksiri i sve je to okej i sve to, dok nije to otišlo do te mere da su počeli da veruju ljudima koji su tražili novac. Obogatili su se na nevolji drugih, jer čovek kada je u nevolji, on traži spas bilo gde. I jednom za svakda, u svakoj emisiji ću ponavljati uvek i reći ovako: Vlaška magija ne postoji. Ne postoji nikakva moć vlaške magije. To je samo verovanje. To je običajni život entiteta koji živi na obroncima Homoljskih planina i Deliovan planine. Moć kao moć nekih sila nadprirodnih, ne. To je običajni život i samo verovanje. Ako veruješ, postoji. Ako ne veruješ, ne postoji. I tu se završava svaka priča. Sve ostalo je čisto praznoverje. Samo su ljudi zloupotrebili to. A da li se dešavalo da se nekad plaše vas, da pomisle da možda vi znate neku vlašku magiju pa da vas se plaše? Na početku, zašto se ja nisam ponovo udala, kaže moj sin meni. Mama, pobogu, udaj se više. Sve su se udale ponovo, samo ti nisi. Ne, ja se nisam udala ne zbog toga što meni neko se nije dopao, život ide i ti vidiš i lepe ljude i oni bi možda ih hteli, ali ne prilaze, izaziru, misle da ja imam neke tajne moći, da ću ja sada njih, ne znam šta da im uradim. Pa da li imate neke tajne moći? Pa nemam apsolutno nikakve moći, jer da imam moći bilo kakvu, ja bi sedmicu na lotovu sama sebi uplatila, bila bi milioner, otišla da živim na Baliju ili ne znam gde. Da imam moć. Sebi bih prvo udesila da imam moć. Nema. To je verovanje, ne postoji to. Ali ljudi se plaše i ja gledam i slušam kolege moje. Mislim, ja ne mogu nikome da objašnjavam više. U početku jesam, sva sam trudila se svakoj ponosob od koleginica mojih da kažem, a ne, ljudi... A ko vas je pitao? Ali vas je pitao nekad neko konkretno? Jeste, ali neću da kažem ime. Ne samo jedan, mnogi. Da ih uputim, ne mene. A da li su vas pitali za savjet možda da odem kod nekog... I naravno, to su me pitali. Za neke ljubavne čarolije. Kod koga da idem, kod koga. Znaš li nekoga tamo u istočnoj Srbiji ko radi to i to?
A šta su ja htjele kažem, da urade? znam, ali neću da kažem. Znam, naravno, ja sam rođena u epicentru gde kao vlada vlaška magija, nema vlaške magije, ljudi, to je verovanje. Da. Nema. A šta su želele da urade? Ne morate da kažete ko? Evo ovako. Muški deo su želeli odvezivanje. Šta znači odvezivanje? To znači da im pomoću nekih čudotvornih travki, eliksira i ne znam čega još, pritom da ostave 1000 evra sa strane ako može, da im taj eliksir da i da oni ponovo budu u najboljoj snazi, kao da muško ponovo budu osvajači svemira i tako to. To su tražili od mene, a ja znam da je to laž i da to je obmana i neću da kažem nijedno ime, ni dan danas neću, apsolutno neću da afirmišem nikog, neću da promovišem to, jer to ne postoji, jer to je obmana, to je fama i tu se završava priča o vlaškoj magiji. A žene šta su želele? Žene uglavnom one koje su htjele da zadrže partnera dok ih im je stalo ili da osvoje nekog. Daj mi nešto da mu stavim u kafu. Neko krilo slepog miša, nešto? Ne. Ne to? Neke travke specijalne? Travke. Uglavnom gore u istočnoj Srbiji postoje te travke. Da mi ta baka, ta i ta, tu i tu, daj, molim te adresa, ne znam koja adresa, kakva adresa crna, da idem kod nje, da mi napravi eliksir, da ja njemu tu krišom stavim tu i tu, da on bude večno moj. Ne može. Nije to. Ne može ništa na sjelo. Kako crna travka. Pa ja sam se taman ponadala da ćete da mi otkrijete neku tajnu ja, da nekog tako osvoji. Vežete, pomoću travke i eliksira. Ali možda tu ima u toj torbi nešto, neka majlica. Nema ništa. Kes mene čuva. Torba, kes na vlaškom znači torba. Nema ništa zaista. Ja to nosim više ovako, kako da kažem, jer mi je ona, ta žena, tada, pre mnogo godina rekla i tako to sugestivno rekla. Jako činje nosi sa sobom. I ja sad, ajde. Ali eto, spasla vas je na neki način. Mislim, recimo da jeste. Ali ne, nije kes mene spasio u stvarnosti, nego sam ja zakočila automobil na vreme. Nije kes. Ali ostavit ćemo publiku neka veruje, svaku neka veruje u nešto. Absolutno, to je verovanje. Ostavljamo im tu mogućnost, pa dobro, možda i neka posjetite, možda i postojete neke bake, bar neku lepu reč da kažu u tim teškim momentima, svaka reč znači. Neko ode kod psihoterapeuta, neko ode kod neke bake. Kod neke bake. A neko ode kod duhovnika. Kad sam čula duhovnik, i došlo. Znači, dobro, poštujem dobro, stvar izbora. Apsolutno. Svako ima pravo sa sobom da radi šta hoće, a ja sam rođena tamo i znam šta je šta i mogu samo da kažem da vlaška magija ne postoji u stvarnosti. A ja ću kada se ugase kamere, još nešto da svako pitam što mene interesuje za sebe, pa ćemo mi malo da ostanemo ovde da porazgovaramo. A našoj publici ćemo da ostavimo ovako da se pitaju i da razmišljaju da li možda treba da vas se plaše. Ne treba da se plaše. Ne treba, apsolutno ne. Danas je 21. vek i ja verujem u civilizacijske tekovine. U nikakve nadprirodne moći ne verujem. Nadprirodne moći, možda je to samo ta umetnost i taj talent, neka moć. Pa to jeste, ali nije nadprirodna. Znači, to je Bogom danom. Bogom dat talent, recimo. Ako si talentovan, ti ćeš uspjeti ili boriti se za taj talent da ga izguraš na svetlost dana. Ja sam, recimo, pevajući te vlaške, rumunske, bugarske i tako tu muziku nacionalnih manjina, recimo, uspela da izgradim karijeru koja je toliko duga i toliko dugo traje. I to je ogromna životna satisfakcija i pored te druge škole koje sam završavala i sve to, ovo je, bavljenje muzikom je postala primarna profesija i donela mi je mnogo lepog, mnogo divnih putovanja i divnih ljudi koji sam upoznala i ja moram da budem samo zahvalna
svemu i sticajem okolnosti gde sam se našla i kako sam opstala u svetu gde vladaju neka druga pravila, ali još uvek imamo publiku, ja i moje kolege koje trajemo toliko godina, imamo publiku, ima ko da nas voli i ko da nas sluša. I to je jako važno, jako bitno za mene, recimo. I ostajete jedinstveni, upečatljivi po svemu. Pa po tome da, što pevam tako specifičnu muziku. Evo i za kraj, eto, koju bi poruku poslali svima koji vas vole? Budite svoji i samo jednu reč mogu da kažem, to je nikakva mudrost i nisam je izmislila ja. Šta god da vam se u životu desi, život uvek ide dalje. I u čemu da nađu snagu? Samo u sebi. Samo u sebi. Hvala vam puno iz Vorinka na ovom divnom razgovoru. I vama hvala na poziv.